vaše prisustvo u ovako impozantnom broju najbolje govori koliki su problemi advokature i u kojoj meri ste svi vi i svi mi shvatili da advokatura mora istrajati u svojim opravdanim zahtevima. Držim ovu knjigu pred sobom, možda je iz daleka ne vidite dobro, ali neka je kamere snime. To je Ustav naš. Zašto se mi borimo? Borimo se za ustavnost, zakonitost, pravdu i poštenje. I ne može nam se pripisivati da mi radimo nešto drugo osim onoga za što se borimo i za što nas naša zakletva obavezuje. Sa ovog istog mesta, drage moje kolege, pre 17-18 godina mi smo krenuli u obračun sa ondašnjim nepoštovanjem prava, zakona, pravne države. Odavde smo krenuli, naš protest je trajao 78 dana i uspeli smo, ali ova današnja vlast nema dovoljno sluha da čuje advokaturu. Naprotiv, nas advokate, naš mlađani ministar naziva mafijašima, odnosno da mi sarađujemo sa mafijašima. On nas naziva najpogrdnijim imenima, a mi smo najveća intelektualna asocijacija ne samo u našoj zemlji, nego uopšte. Ako mislim na sve advokate koliko ih ima u svetu. Danas u preko 130 država advokati upravljaju tim državama i to vrlo značajnim državama. A nas nazivaju ološom. Nas nazivaju ljudima koji sarađuju sa onima koje mi branimo, ali mi branimo čoveka. Na to nas obavezuje naša profesija, naša profesionalna odgovornost, a ne solidarišemo se sa našim branjenicima. To izgleda oni koji sede tamo u ministarstvu ne shvataju. Naš mlađani, gospodin ministar, pre 17 godina, nevjerojatno, nego sigurno je išao još uvek u osnovnu školu. Dakle, on ne zna šta se ovde događalo. A ovde su se događale stvari koje bi makar trebao negde u nekim video zapisima da pogleda ili makar da prelista staru štampu i da vidi da se ovde krojila istorija. Nije ovo slučajno da mi baš na ovom mestu se danas okupljamo i da nas ima ovoliko mnogo. Pa ne tražimo mi ništa drugo osim da država poštuje zakon i da poštuje ovaj Ustav. Ne može se govoriti o advokatima kao ljudima koji gledaju samo svoj lični interes, gledaju kako da dođu do novca i da ih je za sve drugo baš briga. To je najobičnija laž i glupost. Jer mi radimo za potrebe naših klijenata. Mi klijente naše branimo i zastupamo na sudu. Mi vodimo računa o klijentima, pa čak ih zastupamo i kad nam ne plate. Zašto? Pa zato što nas ta naša zakletva obavezuje da moramo izdržati do kraja i zastupati i braniti našeg branjenika ili klijenta, pa makar nam i ne platio. A nas optužuju da mi samo gledamo svoj interes i da zbog toga štrajkujemo, a da su zatvori prepuni ljudi koji čekaju na suđenje i da sud ne može da radi zbog nas. Pa sud ne može da radi zbog toga što je loše organizovan, a ne zato što advokati neće.
Pa zar je u interesu, drage kolege, svih nas ovde da ne radimo? Pa je li bolje da zaradimo nešto nego da ne zaradimo ništa? A ovako ako se nastavi, onda nećemo zaraditi ništa, ali i država i sud neće moći da funkcioniše. Ovo što se ovakav jedan impozantan skup ovde danas sastao i ono što smo u međuvremenu uradili, postigli jedno maksimalno jedinstvo između svih advokatskih komora u Srbiji, Advokatske komore Srbije i Advokatske komore Beograda. To govori o našoj kompaktnosti. Pokušavaju da nas razjedine, ubacuju nam koje kakve priče o tome da među nama postoji nesloga. Ako je bilo neke nesloge, bilo je dok nismo dobili zajedničkog neprijatelja. Ali sada kad smo ga locirali, kad znamo ko je, ne postoji ništa što bi moglo da nas razjedini i što bi moglo da nas konfrontira jedne protiv drugih. Ne, dok ne završimo sa ovim do kraja. Mogu bih da vam pričam mnogo toga, ali neću da zadržavam preterano vašu pažnju na pojedinačnim problemima. Ali jedino što mogu da vam ovako dodam ovome svemu o čemu sam govorio, to je da smo mi, Beograd bar, započeli naš protest zbog enormno visokih poreskih zaduženja za ovu godinu. A onda Skupština je odlučila, ova poslednja, da se nadovežemo i na zakone, na set zakona o notarima, prometu nepokretnosti, javnom pravobranilaštvu i još nekim drugim. Nama je na ovaj način oduzeto 90% posla kojim se 90% advokata bavi. Pa nisu svi advokati krivičari pa da mogu živjeti samo od krivičnih predmeta. Naprotiv, najveći broj je parničara i civilista koji rade upravo ono što najvećem broju građana treba i čije interese treba zaštititi. Pa zar je u interesu građanina, najobičnijeg čoveka koji ima penziju jedva 25.000 i jedva gleda kako kraj s krajem da sastavi, da nešto što je u sudskoj overi plaćao 3.000 dinara, da sada plaća 30.000 dinara ili više čak. Pa čiji je to interes? Mi nemamo ništa protiv notara kao službe, ko to kaže? Hoće i tu da nas konfrontiraju. Ali zašto nam je oduzet deo koji advokaturi pripada od vajkada i predat notarima, a da advokati to ne mogu da rade? To je neshvatljivo, a na to nas obavezuje Ustav, a one koji govore protiv nas, takođe taj Ustav obavezuje da tako ne smeju govoriti. Mene raduje što smo i ovde, koliko vidim, svi saglasni i locirali smo problem. Ako postoji problem na čijem rešenju insistiramo, onda nemamo poverenja u ministra pravde koji nas naziva pogrdnim imenima. Mislim da je on možda zbog svoje mladosti i neiskustva malo se zaleteo, jer kogod je se zatrčavao protiv advokata, loše je prošao. Mi koji pamtimo malo duže, malo pre me je kolega Brajar nazvao doajenom, što bi ja voleo da je neko drugi, ali dobro, pamtim dugo šta se u advokaturi događalo, čitavih 45 godina. Mislili smo da goreg pravosudnog sistema od onog u vreme Broza nije bilo. Nije tačno. Došli smo do mnogo goreg
sada posle 45-50 godina, posle pola veka. Mi ne znamo gde su nam sudovi, mi ne znamo, ako sudi pronađemo, ne znamo gde su nam pisarnice. Danas je ovde, sutra tamo. Predmeta gomile koje se ne rešavaju. Imate masu sudija koje ne znaju šta rade. Odlažu predmete na po 6 meseci. Pa u čijem je to interesu? Zar je to u interesu advokata da ne rade? To je totalna budalaština. Nama je u interesu da radimo, a ne da ne radimo. Dakle, mi na ovome poštovanju Ustava, zakona, zakonitosti, pravde, pravičnosti, mi moramo istrajati, jer ako nam je neko oduzeo 90% predmeta koje smo mi do sada radili i predao to notarskoj službi, onda je to povreda Ustava, jer je naše pravo na rad zagarantovano Ustavom i Zakonom o advokaturi. Zato, kolege drage, sa ovog skupa želim da pošaljemo poruku. Čuli smo da je gospodin Vučić danas u 11 sati na nekoj od televizija izjavio kako on ima poverenje u svog ministra pravde i da on treba da reši problem sa advokatima. Mi u ministra pravde nemamo poverenje. Gospodin Vučić kaže da je mnogo zauzet i da nema vremena da nas primi. Pa to je, mi ne tražimo, ne znam, 5 sati. Nama je dosta pola sata da porazgovaramo s njim. Ne treba više. Advokati su pametni ljudi. Nemamo ni mi vremena za gubljenje. A ako neće da nas primi, ako ni tih pola sata ne može da nađe, pa onda mislim da ćemo mi biti prinuđeni da i dalje štrajkujemo dok se naši zahtevi ne ispune. Jeste da je ovo nepopularno, jeste da mi to ne želimo, ali ako moramo, onda nam nema druge. I zato ćemo sa ovog skupa upravo poslati takvu poruku da se zna da advokati traže samo poštovanje ovog najvišeg zakona i onog zakona koji nas obavezuje da po njemu postupamo, Zakona o advokaturi. Hvala vam lepo i čestitam vam na ovako velikom odzivu. Ovim ste pokazali šta ste, da ste pravi advokati. Živjeli. Pre mnogo godina branio sam velikog pop pevača Boru Čorbu, uglednog političara, predsjednika partije običnih pijanaca, čoveka čija je slobodna misao nosila ovaj narod i držala ga da ne padne ispod nivoa samopoštovanja i samodostojanstva. U završnoj reči, baš u ovoj zgradi, braneći se od optužbi da je povredio lik i delo, kada ga je zamolio sud da da završnu reč, on je ustao i rekao: ispred mene cevi nišan, osjećam se ko po... To je bila prava završna reč. Uvažene koleginice i kolege, mafijašice i mafijaši, žabokrečino, vi što ne znate šta hoćete, vi koji ugrožavate sigurnost i bezbednost građana, vi koji urušavate pravni poredak, sram vas bi. Nije slučajno što su danas objavili da će biti proba sirena za uzbunjivanje. Danas, kada budete začuli sirene za vazdušni napad, nemojte zalegati, ostajte uspravni. U jevrejskom narodu
osim one izreke koju svi znamo, ima je jedna mnogo dobra. Kaže, da Bog da živeo u interesantna vremena. Ko nas je prokleo, kolega? A ima i ona u zakonu ovoga srpskog cara, ovog najvećeg srpskog državnika, ovoga koji je počeo da pronosi slavu srpskog imena svetom i vaseljeno, koji je rekao jednu stvar, da zakon je ispred njega, a ima i ona druga misao, kome zakon leži u topuzu. A ima još jedna bolja, a ona je sada na sceni očigledno. A ona glasi ovako: pa nećemo se valjda držati zakona kao pijan plota. Pa šta piše u zakonu? 100 beležnika formira komoru, pa može i 93. Zašto 100 bez veze? Gluposti. Pa piše onda da će posebna komisija biti formirana koja će obići svaku beležničku kancelariju i doneti rešenje o tome da javni beležnik ispuni uslove i da može da radi i o tome doneti poseban akt i rešenje. Ne bi ni take komisije do danas sa beležnici počeli da radi. Pa nećemo se držati zakona kao pijan plota. Ali da vam kažem, drage koleginice i kolege, svi vi koji imate internet, a mislim u 21. veku manjina je oni koji to nemaju, posebno intelektualaca, Advokatska komora Srbije je formirala poseban blog van sajta Advokatske komore Srbije, koji će vas na dnevnom nivou obaveštavati o svemu što se događa. O napretku takozvanih pregovora, kojih nema, o takođe mišljenjima kolega, koja će biti objavljivana bez cenzure. Sajt je www, to je onaj w, jel, tačka, protestadvokata, jedna reč, .org. Dobrodošli, sajt je već zagušen. Toliko ima tekstova, naučnih radova, stručnjaka, naći ćete tu tekst doktora Tomića koji je objavljen u dnevnom listu Danas. Naći ćete članak doktorke Vesne Rakić-Vodinelić. Naći ćete takođe podršku poljoprivrednika Južnog Banata advokatima zbog pljačke, zbog oduzimanja prava na normalan život, da ja svom sinu kao paor ne mogu pokloniti nepokretnost i da moram da idem kod onoga koga mi je zakon nacrtao, da ja ne mogu da odem kod svog advokata. Pa ko je pametan mogao takav sukob interesa izazvati u ličnosti jednog javnog državnog popečatitelja? Ko? Ko je sebi dozvolio da se narušava autonomija volje? Pa najmanje 2 stranke uvek ima kad se prave takvi zapisi, a bude ih i 3, i 5, i 20. Svaka od njih ima rezervaciju mentalis i potrebu da je zastupa neko u koga ima poverenja, a ne neko koga su mu naredili i naložili. To nije u skladu sa drevnom tradicijom pravničkom. Da li zaista najodgovorniji čovek resora pravde u Srbiji misli da je ovaj narod i ova advokatura i ovo sudstvo, da smo svi mi pokusni kunići, pa izgleda da misle. Onaj ko im plati, taj može da radi šta hoće. Zakon mora da ostane kada dođe neka nevladina organizacija i kaže ja sam to platila. Pa ljudi, očigledno je, ne da će stati pravni promet. Pravni promet je potpuno stao. Stvar je u suštini postala takva da smo mi terali malog miša. Miš je ostao miš odmah, da se razumemo, ali smo isterali slona. I to je ono što nam ne daje pravo da biramo između dostojanstva profesija, jedine poslednje svetlosti na kraju tunela u našem društvu. Oni hoće da naprave reformu pravosuđa tako što će podržaviti i advokaturu i tako da zaokruže reformu pravosuđa. Neće im uspeti. Na šta smo spremni?
Na šta smo spremni? Spremni smo na sve. Meni kao predsjedniku Advokatske komore Srbije, nakon održane konferencije advokata, nakon održane sednice Saveta Advokatske komore Srbije, nakon održane sednice predsjednika svih komora koje postoje u advokaturi Srbije, meni je ostavljeno pravo da biram između podaništva i propasti lične i ponosa advokatskog, dostojanstva, samopoštovanja. Šta su napravili od sudova? Šta se dešava sa našim kolegama koji bi morali da imaju stalnu sudijsku funkciju? Šta se dešava sa predsjednicima koji su 5 godina u stanju vršioca funkcije, da slučajno se ne okliznu negde pa da ne izgube tu poziciju? Šta je sa samopoštovanjem naših kolega i poštovanjem sudske vlasti, koja mora biti odvojena od izvršne vlasti? To su sve pitanja na koja smo i mi ćutali. Moramo to da priznamo, moramo da kažemo u kakvom stanju nam je kuća, da bismo mogli da pokušamo da je popravimo. Ako i dalje mislimo da možemo samo da zakrečimo stvari, varate se. Ovo je priča iz koje se ide u budućnost ili se ide u propast. Drage moje kolege, mi spremamo konferenciju advokata i rekli smo da je u stalnom zasedanju. Većina vas je bila prisutna na konferenciji u velikoj dvorani Doma sindikata, koja je bila mala da primi sve one koji su došli toga dana, kao što i ovaj plato ništa prema onome što predstavlja opravdane zahteve advokature. Ne smemo više zatvarati oči pred izveštajem Evropske komisije i EU skrininga po pitanju vladavine prava u Srbiji i po pitanju reforme pravosuđa. Svi ćute, niko neće da kaže, pa mi moramo da kažemo jer smo mi jedini posljednji glasogovornik istine. Skrining je takav da reforma pravosuđa nije uspela i da je ocenjena jako loše. Mi pozivamo i naše kolege sudije i naše kolege tužioce da odgovorno stanu, ne iza advokature, da stanu iza svog poziva, iza svoje svete funkcije. Predsjednik Vrhovnog kasacionog suda u Sjedinjenim državama simbolično ima za 1 peni veću platu od predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. To govori nešto. Mi dok se ne naučimo onome što predstavlja red stvari, nećemo moći dalje. Kao jedan od najodgovornijih ljudi, trenutno na čelu ove profesije, ja vam se sada obraćam pre svega kao advokat. Moja funkcija samo daje neku veću težinu. Moji stavovi nisu bitni. Oni se u nečemu i razlikuju od onih koje je donela Skupština Advokatske komore Srbije i upravni odbor. Ja sam u obavezi da budem upravo ispred interesa advokature Srbije, kao i svaki predsjednik svake advokatske komore u regionu, u Beogradu, u Zaječaru, u Vojvodini, u Nišu, u Kragujevcu, u Čačku, u Šapcu. Svi advokati misle isto. Ni jedan glas nije bio protiv ovog opravdanog zahteva advokature. Više nije u pitanju prihodi advokata, porezi, nije u pitanju uzeli ste nam posao koga radimo milenijumima. Ništa više od toga nije u pitanju. U pitanju su građani Srbije, društvo ovo koje mora da ide napred. Mi ne želimo da stanemo, mi hoćemo da idemo napred. Mi nismo žabokrečina, kako to kaže ministar. Mi nismo oni koji hoće da vuku nazad. Mi smo uvek bili dobronamerni i uvek smo nudili naše najbolje usluge. Žao mi je, gospodine ministre, što se najkvalitetniji deo pravosuđa srpske pravničke misli nalazi u advokaturi. Morate toga da budete svesni.
čuo sam vas. Skupština Komore Srbije i konferencija, kad je neko vikao ostavka, rekli su ostavka. To je moralni čin čoveka koji je shvatio da je pogrešio, čoveka koji je shvatio da je krenuo pogrešnim putem, pa se pokajao. Smena! Smena! Jer je slep kod očiju. Ja lično sam bio protiv smene. Iskreno. Smatrao sam, to je čovek sa kojim smo počeli da razgovaramo i sa kojim ćemo moći da razgovaramo. Žao mi je, pored svih ovih mojih sedih u glavi sam se prevario. I sada stojim iza odluke u punom kapacitetu Advokatske komore Srbije. Još nešto da vam kažem. Premijer Vučić je čovek... Premijer Vučić je čovek koji ima poverenja u svog ministra. To je u redu. Bilo bi i loše da misli drugačije, jer je on njegov mentor. Ja nisam sigurno. Ja da vam kažem, ima poverenja u čoveka koji je kratko ušao na sastanak i rekao, pošto on je izjavio jednu neistinu, u Srbiji se to zove laž. Rekao je, advokati ne znaju šta hoće. To je rekao. Kolega Jugoslav Tintor, koji nažalost zbog sprečenosti danas nije mogao da prisustvuje, je rekao gospodinu ministru, gospodine ministre, mi ne tražimo ništa više osim toga da 8.500 advokata u Srbiji može i dalje da sastavlja ugovore jer su kvalifikovani za to, jer to znaju da rade i zbog toga što su to radili kvalitetno, bez ikakvih problema. Tražimo da pečat na ugovoru advokatske kancelarije bude razlog da javni beležnik može samo da naplati overu potpisa i ništa više. I ništa više i pored toga što niz protivustavnih odredaba ima još u zakonu. To je bio početak neke dobre volje. Ministar je ustao i rekao, prekinut ćete protest, neću da razgovaram sa vama dok ne prekinete protest, a vi, gospodine Tintor, ovime urušavate sistem javnog beležništva. Koji sistem? Koji sistem? Propast. Ljudi zakazuju za maj, jun i jul iduće godine overe javnobeležničkih zapisa. Kako su izabrani javni beležnici? Da li je izbor bio transparentan? Posetite forum, posetite protestadvokata.org i recite ono što mislite. Ja samo hoću sa ovog mesta svima vama da poručim. Javlja mi se jedan poznati kolega i kaže, Dragoljube, molim, da dođem ja da ti meni potpišeš punomoćje. Ja sam rekao, može, ali moraš da mi doneseš 50 soma, ba to mislim, moraš da mi platiš to što ću da ti potpišem punomoćje. Dakle, moramo da računamo na najdrastičnije poteze vlasti prema nama u ovom trenutku, obzirom da gospodin premijer ima puno poverenje u svog ministra Selakovića. Čoveka koji nikada nije ušao u sudnicu, čoveka koji se nikada nije bavio organizacijom pravosuđa, čoveka ko nije održao ni jedan pledoaje pred sudom, čoveka koji se nije bavio zanatom. Ovo je zanat. Da li je moguće da ova Srbija nema dovoljno kapaciteta i mozga da kaže ne veštački kalemljenim nalozima koje kakvih nevladinih bastarda koji prave haos i kvazimodo od našeg pravnog sistema? Dosta je advokatura ćutala. Očekujte da će doneti rešenje kao da ste državni službenici.
rešenje, nalaže vam se da od sutra počnete da radite. Drage kolege advokati, gospodin ministar, ko je nama ministar? Pominje odredbe zakona o štrajku. Pa jesmo mi zaposleni u javnom preduzeću, u Ministarstvu pravde, na železnicama Srbije, jesmo zaposleni u sudu, u policiji možda? Jer on to misli tako? Zakon o štrajku se ne može primeniti na preduzetnike i na advokate. Ne važi za nas, niti postupamo po odredbama zakona o štrajku. Druga stvar, ministar, svaka mu čast, ne znam, možda će biti promenjen ustavni zakon, nisam siguran, hoće da pokrene ustavnu inicijativu protiv uputstva, preporuke. Jeste vi čuli da sud ustavni može po tome da postupa? Tako je napisao, jeste pročitali pismo? Ja nisam. A da vas zamolim još nešto. Jeste videli da ministar na nas hoće da primeni zakon o državnoj upravi? Jeste primetili i to? To je vezano direktno za vršenje javnih ovlašćenja. Samo što ministar očigledno ne shvata koja je uloga, položaj i funkcija advokature u Srbiji i dokle država može da utiče na vršenje javnih ovlašćenja. Advokatura u Srbiji javna ovlašćenja ni jednog trenutka nije prestala da obavlja. Ministar kaže da mi određivanjem protesta kršimo javna ovlašćenja. Ministar neka pročita zakon gde taksativno piše u 20 i nešto tačaka šta su javna ovlašćenja. To nije čitao niko. Zašto nije čitao? Ovo za štrajk, za primjenu zakona o državnoj upravi, ovo za Ustavni sud, pa to samo pokazuje količinu neznanja, ignorancije, arogancije i nepoštovanja advokature i nemanja svesti o tome šta je advokatura u ovom društvu. Svi oni kad odu sa vlasti insistiraju na nezavisnoj advokaturi. Trebaju im advokati kad odu sa vlasti. A dok su na vlasti, oni su protiv advokata. Gospodo, dame, zadnje je vreme. Očekujte naloge bahate, rešenja vlade, a mi ćemo se ponašati tako kako će me naša savest i naš obraz nalaziti za shodno. Dame i gospodo, koleginice i kolege advokati, morate biti svesni da smo mi poslednja, ali zbilja poslednja, intelektualna avantgarda ovoga društva. Morate biti svesni, morate biti odgovorni. Ministar kaže da se mi bavimo politikom. Ministar bi morao da kaže ko nam je mentor ako se bavimo politikom. Mentor nam je ona žena vezanih očiju koja u jednoj ruci drži terazije, a u drugoj ruci oštri dvosekli mač. To nam je mentor. Ako nije znao. Ministar i cela javnost se spamuje sada na Dragoljuba Đorđevića. Kao prvog čoveka Srpske advokatske komore, predsjednika. Ja čak predlažem, smenite me na neodređeno vreme da vidimo da li je Dragoljub Đorđević uzrok ovome što vidimo ovde danas i što se dešava danas u celoj srpskoj advokaturi. Rekao sam ministru, kad je rekao da vodimo računa šta radimo, gospodine ministre, proći ću, advokatura je večna. Advokatura je večna. I da završim, morate svi da znate, mi smo započeli pregovore o porezima još u junu mesecu. Nakon predloga ministra koji je podneo ostavku, vezano za poreze, koji je rekao
41%, ispod toga ne želimo da spustimo. Ni jedan predlog nije usledio. Ukopali se, urovili se i šalju nam nekompetentne, bez kapaciteta pregovarače koji nemaju ovlašćenja, koji dolaze na ročišta, ja bih tako nazvao, ne sastanke, da prime podnesak, pa kao pripravnik izjasnit će se nakon što se upozna sa podneskom. I to tako 5 meseci. Za javne beležnike ministar je rekao nema pregovora, pozicija je jasna. Mi u ovom trenutku nemamo kome da se obratimo, osim građanima Srbije. Obratili smo se međunarodnim organizacijama i, drage kolege, mogu da vam kažem da smo primili već pisma u koji nam sve regionalne komore bivše Jugoslavije i neke još okolo, Albanije, Grčke, Bugarske, Rumunije, naše kolege nam izražavaju punu podršku. Punu podršku i sa nama su. I doći će u Beograd, dogovorit ćemo se, početak oktobra, velika konferencija gde će biti pozvani svi ambasadori, gde će biti pozvana i izvršna vlast da dođe da čuje šta misle ljudi iz sveta, ne iz Evrope, iz sveta. Imaćemo podršku takođe i Evropske unije advokata. Danas na Pravnom fakultetu se održava konferencija Mediteranska pravnika, gde prisustvuju najeminentniji pravnici, uglavnom advokati, iz okruženja mediteranskog. Iz Francuske, iz Italije, iz Albanije, iz Grčke, iz Alžira. Niko nije uputio poziv advokatima Srbije, Beograda, Vojvodine, Niša, Čačka, Kragujevca. Niko! Nas danas tamo nema. Ali, ja sam već obavio razgovor sa predstavnicima CCB-a i jutros je u Beogradu prvi potpredsednik, znači od 1. januara predsednik te organizacije, čuveni francuski advokat bar advokature, gospodin Michel Bianichou. On će biti svakako, naći će vremena da se nađe sa nama. On je panelista upravo na toj konferenciji i da nije njega ja za to ne bi ni saznao, jer je bilo pitanje, a gde ste vi? Mi smo rekli, mi smo nepoželjni. Mi smo pastorče ovoga režima. I ovo će biti režim dok ne bude shvatio značaj advokature. Reći ću vam na kraju još samo ovo. Bilo šta da bude, mi ćemo se naći i ja vas pozivam sve da izgorimo i istrajemo do kraja. Ja lično nisam imao izbora. Nudili su mi da biram između truljenja u podaništvu i onoga što se zove slava u profesiji. Znate šta sam morao da izaberem? Ja izbora nisam imao. Verovatno će se to plaćati dugo vremena u buduće. Ali, ja bi se sada pozvao i time ću završiti na ono što je u jučerašnjem broju lista Danas naveo dr. Tomić, poznati profesor upravnog prava Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, navodeći, ja ću to parafrazirati jer to ne mogu napamet da učinim, izvod iz dela Ive Andrića Znakovi pored puta. Vi ćete goreti u vatri, iza vas će ostati samo pepeo. Ako znaće se da je kod nas bila vatra, a da je iza vas ostao balav trag. Evo, uvažene koleginice i kolege, jedan od zaključaka Upravnog odbora Advokatske komore Beograda i Skupštine Advokatske komore Beograda je da je ovih godina, poslednjih i ovih meseci
u toku privatizacija srpskog pravosuđa. Privatizacija srpskog pravosuđa se obavlja i započela je tiho, skriveno donošenjem zakona o izvršenju i obezbeđenju, o javnim beležnicima i drugim zakonima koji su u proceduri da se sa težnjom da se maksimalno odvoje obavljanje pravnih poslova od sudske vlasti. Hteo bih da kažem da se slažem sa svim prethodnim govornicima, a u vezi ocene ministra pravde, za koga smatram da zaista ne treba da bude jedina meta ovih našeg okupljanja, da je ovaj skup ispolitizovan. Ja moram da kažem lično za sebe da jesam ispolitizovan. Ja sam od osnivanja član Srpske napredne stranke i ubeđen sam da se Srpska napredna stranka ne bori da se svakodnevno krši Ustav i zakoni i da se svakodnevno oduzimaju ovlašćenja vekovima i milenijumima koja advokatska profesija ima. Zakonom o javnim beležnicima je oduzeto pravo advokatima da sastavljaju ugovore, pismena, da vode vanparnične postupke, ostavinske. Znači, data je mogućnost ograničenom broju miljenika vlasti, njih 93, da umesto 8.500 srpskih advokata rade posao koji smo mi uspešno, savesno i sa ponosom radili i na opšte dobro svih naših stranaka. Molim vas da znate, uporednim istraživanjem, usluge javnih beležnika, osim toga što se zakazuju više meseci unapred, su od 3 do 30 puta skuplje nego usluge javnih beležnika u okruženju. To nije slučajno. Da znate da su lihvarske strane banke već oko više desetina hiljada stanova oduzele našim ljudima koji nemaju mogućnosti da plaćaju rate, jer se rate lihvarskim bankarstvom neprestano uvećavaju. Tih nekoliko desetina hiljada stanova treba da se prodaju i da prođu kroz javno-beležničke ruke za ogromne provizije, bez plaćanja poreza i taksi državi. To nije slučajno. Znači, to je jedna organizovana grupa. Ne govorimo o javnim beležnicima lično, nego govorimo o jednom planu čiji se oni samo izvršioci, svesno ili nesvesno, da se ogroman novac slije u njihove ruke, dok se na bilo koji način, a ovo je jedini način, protivljenjem i traženjem da se oceni ustavnost tih propisa. Molim vas, da li znate, ja govorim ovo više zbog javnosti, da privatni izvršitelji sa privatnim bravarima upadaju ljudima u stanove, obijaju brave, zamenjuju brave, otimaju imovinu naših građana, a nakon toga na licitacijama koje se objavljaju samo preko interneta, stvari koje vrede više hiljada evra mafijaškim metodama prodaju za desetine evra svojim vlastodavcima. Znači, ja na ovaj način želim da kao član Srpske napredne stranke do osnivanja kažem da politizacija ovoga skupa je nužna, jer smo mi iz Srpske napredne stranke od prvog dana se borili da ovakvih pojava nema i neće ih biti. Mi ćemo se izboriti da zakon i ustav budu jedino merilo ponašanja članova Srpske napredne stranke i da budu jedino merilo i mera ponašanja nas kao advokata. Hvala vam. Advokati Beograda sa ovog skupa poručuju, zahtevaju da se promene odredbe zakona o javnom beležništvu i drugih zakona na taj način da se omogući da advokati mogu nastaviti da sastavljaju ugovore i druge isprave u vezi sa prometom nepokretnosti, kao i da zastupaju svoje stranke u vanparničnim i drugim postupcima na isti način kao što su to činili i do sada, i da javni beležnici u tim slučajevima mogu samo stavljati pečat za overu na ta akta. Drugo, advokati Srbije zahtevaju da osnovica za paušalno oporezivanje i obračun doprinosa advokata u Srbiji za 2014. godinu bude 10% manja od osnovica koja je utvrđena za svakog advokata u 2013. godini.
Advokati Srbije traže smenu ministra pravde Nikole Selakovića zbog neuspele reforme pravosuđa, predlaganja neustavnih zakona i zbog činjenice da nije održao obećanje dato advokaturi da advokati neće biti diskriminisani u odnosu na javne beležnike. Advokati Beograda, kao što verujem i advokati cele Srbije, nastavljaju svoj protest obustavom rada i okupljanjem u drugim centrima advokature u Srbiji dok se ovi zahtevi ne ispune.